Javni čas nije, ali jedna velika tajna malih ljudi jeste. Ovo je nesvakidašnji četvrtak u magično lepoj školi, u četvrtoj školi. Tamo gde se rodila i razvija kadar 24. ideja, kažu njegovi idejni tvorci. Ja bih voleo da se zahvalim u osnovnoj školi Nada Purić na svemu, na pruženom gostoprimstvu, na dobroj energiji, i tako dalje, i tako dalje. I da ne bih dužio, mi smo ovdje spremili jednu ovako malu zahvalnicu velikog formata, ovdje otvorenu u liku našeg Mate Mutapovića, zvanog Mutapovac, inače maturanta osnovne škole Nada Purić i dečka koji je s nama odamo. pa eto, da bih vas zamolio da primite ovu skromnu zahvalnicu. Hvala vam što se dobro osjećate u svojoj školi, Nemanja. Pa dobro, jeste, ja sam... Naša je dužnost i želja da svi učenici škole se ponovo vrate u nju i da rade nešto ovako lepo. Hvala vam, zaista, bez ikakve kurtoazije, bilo čega, mi smo, Jovana i ja smo došli, nekako stvarno je kadar krenuo da živi, kada je jedna mala beba koja je sad malo nevaljala Mihajlo u stomaku krenuo da živi i bukvalno kako kadar stasava, tako je ovo naše malo derište stasava i mi smo ovako baš emotivno vezani za sve to i za ovaj prostor i za ove ljude i za ove naše klince i baš kažem Ivana ja nemamo jedno dete nego 25 dece i ostale ovdje. Ovoliki je kadar 24. Ovoliki je kadar 24. Ana se provukla, mi sa vašom decom učimo ih istini, ljubavi i strašno ih podstičemo na kritičko mišljenje. Odmah ću se svima izviniti, ovo je jedan angažovan javni čas i eto, možda će biti nekih malih kritika i svega toga i ja mislim da se niko neće uvrediti. Uživajte i eto, počnite. U svakom slučaju, sve kritike možete uputiti jedino nama, a pohvale jedino njima. Da, i nadam se da nemate, ako ovi paradajzi nisu flaširani, znači gađajte Jovanu i mene, negde mi ćemo tamo biti. Da. Hvala vam puno i molim se da velika pauza budimo ovu djecu. Čao Filipe! Ćao! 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 Ja
sam da te pitam, da li se večera slobodan, imam dve karte za bioskop. Uuu, super, može, može! Važi, film počinje u 7, naći ćemo se na trgu u Pauzi. Može, može. Super, ne može. A ti što ne? Znači što sam ga ja pitala da idemo zajedno na koncert i rekla da idemo. E pa promenio je mišljenje. E pa ne. E pa jes. E pa ne. Ma znaš šta, on će ići šta? Ma ne sam. Ma ne, pa sam. Pusti te. Čekaj, Vuče! Danas kada postajem funkcioner. Danas kada postajem funkcioner. Dajem častnu funkcionersku reč. Dajem častnu funkcionersku reč. Da ću marljivo krasti i lagati. Da ću marljivo krasti i lagati. I zemlju strovaliti u dug. I zemlju strovaliti u dug. Da ću voleti našu neoliberalnu domovinu. Da ću voleti našu neoliberalnu domovinu. Kapitalističku tranzicijsku banana republiku. Kapitalističku tranzicijsku banana republiku. Da ću razvijati nepotizam i korupciju. Da ću razvijati nepotizam i korupciju. I prosipati šuplju koje ne veruje niko. I prosipati šuplju koje ne veruje niko. Da ću oderati sve poreske obveznike. Da ću oderati sve poreske obveznike. Čijim parama kupujem socijalni mir. Čijim parama kupujem socijalni mir. Majke. Ajde, sad jedan, dva, tri, i... Sali!